Sa nama u studiju ovoga jutra Branislav Nedimović, ministar poljoprivrede. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobar dan i poštovanje. Vama je već dan. Da, uveliko. Evo, čuli smo temperatura opet preko 35-6 stepeni. To proizvođačima kukuruza ne pogleduje u ovom trenutku. A ne znam da li ste čuli ovaj drugi deo prognoze? Da će da bude kiša. Ja gledam, prema što ću ući kod vas u studiju, gledao sam prognozu tamo od 2-3 sata i gledam baš na čitavom prostoru Vojvodine, čitao popodne i čitao u noć. Naravno, ta kiša sad će malo pomoći. Da je pala pre jedno 15-20 dana, mi bi imali mnogo veće efekte, ali šta da radim? Znate kako, u poljoprivredi vam je to tako uvek. Nikad ne znate kad zavisite od vremenskih prilika, odnosno uslovljeni ste vremenskim neprilikama i onda uvek gledamo. Imate ovakve situacije. Što tiče kukuruza, južni, ovaj severni Banat i srednji Banat baš onako ne izgleda dobro. Ja sam se šalila sa našim meteorologom koji nam često dolazi ovde u goste da ćemo morati neke rituale da izvodimo da nam padne kiša i negde gde svi kažemo kada leti padne kiša, jao pa to nije dobro, niko ne razmišlja o poljoprivrednicima, ali evo ono što možemo da kažemo i da ajde da ovaj razgovor krenemo sa lepim vestima bez obzira na cijelu ovu situaciju na globalnom nivou i na situaciju vezanu za rat u Ukrajini i u Rusiji, možemo da kažemo da izvoz funkcioniše apsolutno savršeno. Pa nemamo mi nikakvih problema što tiče izvoza. Kada je izvoz voća? U smislu... U Rusiju. Mi imamo dovoljne količine proizvode, ne samo za sebe, nego i za naše komšije i znatno šire, ali ima jedan ozbiljan problem koji se pojavljuje sa žitaricama. To je nedostatak logistike, odnosno nedostatak brodova na Dunavu, jer čitava ukrajinska flota, od kako je krenuo ova specijalna operacija Rusije na prostoru Ukrajine, oni više ne plove. Jednostavno, njihovi barži nema. I tu vam se pojavio logistički problem. Vi što imate zahteva, ne možete da odbacite sa prostora Srbije Dunavom, jer nama je Dunav u stvari žila kucavica za žitarice i za ostale poljoprivredne kulture koje se transportuju tom vrstom, da tako kažem, saobraćajne komunikacije. I tu imamo ozbiljan problem. Dunav je još plus na sve to toliko plitak da je to prosto neverovatno. Za ovo nikad ovako nije bio. Vi u Novom Sadu kad pogledate, prosto neverovatno to izgleda kako kakvom stanju je Dunav sad, ali ja šta kažem? Brodovi ne mogu da plove pod punim teretom. Tako je, morate manje da... I to što nađete brodova, ne možete da ih ukrcate u punom kapacitetu i... Nadivović, evo da vas pitam prvo, žetva pšenice je završena, da krenemo i tim redom. Pa daj ogledam na vašoj slici. Da li se zna definitivno cena pšenice u ovom trenutku? Pa pazite, cenu pšenice određuje berza. Dobro. To je berzanska roba, ne određuje ministar. To vas pitam zbog gledalaca naših, jer oni su... Znaju oni to sve, iako bi svi da se vrate u vreme centralno-planske privrede i vreme Tita, pa da država odredi koliko je cena pšenice, suncokreta, kukuruza. Ja sam to rekao i pre par godina kad smo imali one oko cena malina i one čudesa. Ljudi, tržište određuje cenu. Mi ono što je za robne rezerve, mi ponudimo neku cenu i to smo radili sa pšenicom i ponudili smo 40 dinara za 131.000 tona pšenice. Ona u ovom trenutku se kreće, varira na berzi 35, 36, 37 dinara. Prošle godine u ovo doba ona je bila znatno niža. Naravno, odmah će svi reći da, ali cena proizvodnje je skočila. Jeste skočila kada pričamo o đubrivima. Kada pričamo o ostalim stvarima, to nije u tolikom kapacitetu i što tiče goriva. A šta se dešava sa subvencijama? Ne razumem. Vezano za gorivo. Ljudi moji, pa vi znate da poljoprivrednici dobijaju već 6 meseci najjeftinije gorivo koje može da postoji. Država ga subvencioniše i dobijaju 179 dinara. Dizel košta. I to na NIS-ovim pumpama može da se toči u mašine 2 puta tokom dana i jednom kanisteru 60 litara. Mislim, i da nije tako, cena bi bila, ne znam koliko je sad, 210, 215. Nisam pratio sad od jutros na pumpi koliko je cena dizela, pa to je 30 dinara, 30 i kusur dinara jeftinije. I to sve država plaća. Nije, to je subvencija. To što nije isplaćena subvencija na račun poljoprivrednika, nego ovako se omogućava, pa i to je ljudi subvencija. To je znatno, svi će sad da kažu, a da, ali bilo je 140-50. Pa da, ali je bilo i, mislim,
ljudi moji, što u vreme kada je, na primjer, bili oni radovi koji su ticali pšenice, ajde, ona je sad već i požnjevena, ali pričamo o setvi kada je bila prošle godine, niko nije ni rekao da je ta cena goriva bila 140 dinara, 135, 140, tako da, znate kako, sve to kompleksno. I možemo da izbacimo za svaku kulturu kolika je cena proizvodnje i onda u skladu s tim da vidimo gde se nalazimo. Ali ja kad krenem da pričam o tome, onda kao, ma da, to priča ministarstvo, nemojte, da nije to baš tako. Ja kažem, kako? Ljudi, ovo kažem, nauka, ne kažem ja. Ali znate kako? Mi uvek volimo da, kod prirodi ja za svoji 44 godine nisam nikad čuo da je bila neka dobra godina. Da. Gospodine Dimoviću, evo da vas pitam ono što je interesuje naše gledalce. Silosi su u ovom trenutku puni i oni zadovoljavaju naše potrebe za naravno. Da, daleko preko naših potreba. Mi imamo puta dva u ovom trenutku pšenica. Sad ćemo da vidimo kako će ići stvari s kukuruzom. Imaćemo i za nas, imaćemo nešto malo i za izvoz. Ne mogu da vam pravo kažem nikako da procenim i razgovarao sam baš sa i ljudima iz mog ministarstva i sa ljudima koji se posmatraju čitavu Srbiju. Znate kako? Svi mi to posmatramo kao teritorijalna odbrana. Svako gleda svoje selo i ne interesuje ga šta je u drugom selu. Ne možemo da procenimo uopšte koliki će nam prinose biti na prostoru srednjeg Banata i severnog Banata, jer tamo je stvarno suša napravila ozbiljnu štetu. Južni Banat, kada idete, sad kako bih vam rekao, kad pređete ovaj Pupinov most, pa krenete tamo do pred Vršac, stvarno kukuruz izgleda dobro u Južnom Banatu, ali imate delove Južnog Banata, na primjer, razgovarao sam neki dan s ljudima iz Pavliša, oni kažu da kod njih kukuruz baš i nije dobar. Vidjet ćemo šta će biti, ali za srpske prilike... Koji drone prinos očekujete vi ove godine? Teško je sad to. Ne možete... Ja bih voleo kada bismo došli u situaciju da imamo 7, u čitavom prostoru Srbije, da dođemo do 7 tona po hektaru. Da li će to podići cenu kukuruza na tržištu? Pa znate kako, cena kukuruza je u ovom trenutku dobra. Dobra? Dobra cena kukuruza, ja ne očekujem tu problema oko cene. Ozbiljan problem imamo sa cenom suncokreta. Hoće li biti dovoljno suncokreta za izvoz? Da, mi imamo suncokreta. Aj sada ne koristim neki ulični žargon. Ali suncokreta, mi smo ove godine posejali 280.000 hektara. Ja očekujem jednu dobru godinu i očekujem ogromne viškove i za izvoz koji je dozvoljen. Ja ne znam odakle ljudima informacije da suncokret ne može da se izvoze. Nikad nije ni bio na zabrani. Pšenice, kukuruz su bili na režimu zabrane i na režimu kvota, a suncokret nikad nije bio. Jeste ulje na sistemu kvota bio. Ja očekujem dobru godinu što tiče suncokreta, ali sad imamo problem sa cenom. Imamo jedan ozbiljan problem ove godine koji se desio, ali to je stvar, kako bih rekao, očekivanja. U kraju maja vi ste mogli da dobijete terminske prodaje suncokreta za 80, 90, 95 dinara po kilogramu. I naravno, znate kako to ide? Nećemo po ovoj ceni, čekat ćemo, bit će još veće. Kada ono došla cena suncokreta sad, pred žetvu suncokreta, 60 dinara. Nije to samo u Srbiji tako. Tako je svuda u okruženju. Vi imate zemlje poput Mađarske, Moldavije, Rumunije, gde cene suncokreta su još niže. U ovom trenutku Hrvatska, mislim, to što ima isto tako još niže, ali... Znate kako? Ja jedna sam se stvari plašio, to je da ovo ne bude godina velikih očekivanja u smislu cena i onda kad dođe do žetve da budu cene da padnu. I to se sad je desilo. Pogotovo zbog ovog otvaranja Ukrajine i te... Ljudi, znate što tamo ima robe zarobljene prošlogodišnjeg roda? To je prosto neverovatno. I to je izvršilo i pritisak. Nismo mi sami na ovoj planeti. To je berzanska roba. I od toga zavisi koliko ima ponude i na tržištu, ali nemojte zaboraviti da to od nas, Odesa, Konstanca, to je 1000 km, ili već plus, minus, ajde sad, 100-200 km. To je naša realnost, to je prostor na kom mi trgujemo. Ne dešava se ovo, ne znam, nije u Tajvanu, pa je sad to daleko, pa se ne tiče nas. Sve to, crnomorski sliv je u stvari naše mesto trgovine. Jer mi sve što izvezemo, izvezemo na Konstancu. Naše oči srpske poljoprivrede su u Konstanci. Zato što sve ide Dunavom. Nemamo mi more. Nemamo mi ni jednu drugu reku koju možemo da bilo šta ekspedujemo. Aj, kaže, može samo malo do broda kad može, ali to je skromno.
Za vreme vašeg mandata ste urgirali da se obezbedi što više tržišta gde bi se mogla plasirati naša roba, bez obzira da li su u pitanju žitarice, da li u pitanju voće ili povrće. Pogledajte, ja mislim da je to normalno i realno da mi ne treba se skoncentrišemo samo na jedno tržište. I šta sad, na tom tržištu se desi neki lom iz različitih razloga i šta ćemo mi onda? Zato sam ja insistirao sve vreme zadnjih 5-6 godina da moramo da otvaramo tržište koja su tradicionalno bila naša u vreme, što bi rekli druga Tite. Ali smo mi njih zanemarili. Da li iz objektivnih, subjektivnih razloga, to je sad stvar za diskusiju. Da li se takva politika vodila u trgovini poljoprivrednim proizvodima? Verovatno. Verovatno. Da li je nijedna država imala kapacitet da se bavi na takav način tim? Verovatno i toga imamo. Ali nama je sad, na primjer, Bliski istok noša ozbiljna realnost. Naročito u voću, povrću. Evo sad i u mesu sve više. Ja znam da li ste dobili informaciju, to smo juče objavili, Saudijska Arabija, koja je najveće tržište na tom prostoru, prostoru Bliskog istoka, je otvorena od juče za srpsko goveđe meso i za ovčije meso. Mleko, mlečne proizvode. Mi tamo nismo bili 40 godina skoro. Sad će neko reći, ma daj, šta ti pričaš tim čudesima? Kaki Bahreini, kaki Emirati, Iran, Saudijska Arabija, čemu bi Egipat, ne? Egipat, najveći svetski uvoznik pšenice, mi nismo mogli da izvozimo kod njih jer nismo imali licencu za njih. Mi smo to odradili. To sve ljudi zaborave. Sve što se uradi, to se vrlo lako zaboravi i to je prirodno i to je normalno. Ali, ljudi moji, to su ozbiljni kupci. Sa tražnjom koja se napravi na takav način, vi automatski možete da razvijate sektor neki. Pa se sećate vi pre 15 godina da je bilo jabuka kod danas? Kada je u punom kapacitetu tamo 2012, 13, 14 krenula trgovina sa Rusijom jabukama, a tad su se i razvile te plantaže. Sa tržištima, sa tim sporazumima koji se naprave. Politika zato i služe da napravi neki sporazum. Posle ide biznis posle toga. Kad to razvijete, vi onda možete da razvijate i neku granu. Bez toga, vi ste koncentrisani na sebe i možda do komšija svoj i to je to. Ali ljudi, to više nije ni stara Jugoslavija sa 20 kusur miliona stanovnika. To se suzilo. Sa otvorenim Balkanom nama sad još više se otvaraju neki prostori za trgovinu. I vi, već je to vidljivo. Već je to, pazite, za prvi 6 meseci je 17% rast trgovine i sa Severnom Makedonijom i sa Albanijom, a to je u stvari sa ta jedna zelena traka Open Balkana na graničnom prelazu koja vam omogućava u stvari da sve ide brže i da se sve dešava. I to su u stvari priče o tržištima. To je priča o ekonomiji. Ne možete vi da razvijate svoju zemlju ako samo na sebe mislite. Vi ste dosta radili na tome da se ulože u proizvodnju voća, posebno vinogradarstvo što se tiče ovog naših područja. I tek ćemo. I tek ćete, da. I tek ćemo. Pazite, kažu onako ljudi koji se razumeju u to da kad vidite razvoj vinogradarstva i vinarstva, da u stvari onda država dobro. To je repen. Možemo da vidimo i Francusku i Italiju. Gde god. To je znači da ide standard gore, pazite. Mm-hmm. Sad onako da ja sad to banalizujem. Kada je društvo siromašno, onda od pića su vam pivo i rakija idu. Kada društvo ide napred, kada standard raste, onda sve više ljudi pije vino. I odatle i povećena zainteresovanost za vinogradima. Mi ako uspemo da napravimo 600 do 800 hektara svake godine novih vinograda, mi smo pobedili. Napravit ćemo ozbiljnu priču. Pogotovo time se razvijaju oni prostori Aleksandrovačka župa. Znači, šta je to, ti male butik vinarije. Onda s tim kreće i turizam, onda kreće ugostiteljstvo i onda to sve vuče jedno drugo i više para. Malo nam je tu, ako ima nekakve koristi od korone, pomogla, pa sa ruralnim turizmom koji je krenuo i sve to krenuo, Južna Padina, Fruške Gore, pa Topola, pa Negotinski kraj. A sve oni krajevi koji su, nisu bili u fokusu zadnjih 23 godina, 50 sa turizmom, možda i nikad. To sve kreće jedno za drugim, to budi. Imamo li naše stručnjake u vinarstvu? Vidite, naši su toliko dobri u vinarstvu, da je to prosto neverovatno. Mi smo prešišali u okruženju
skroz sve. Ja sam skoro pričala sa sudijom kada je u pitanju vino i kaže da, em što imamo dobre sudije i kaže da svi koji dođu, vrhunski stručnjaci kod nas u Srbiju, kažu da su naša vina mnogo bolja, ali niko ne može da veruje da su toliko jeftina. Jer kvalitet naših vina, kada bi se nalazio negde drugde, kaže, to bi bile cene, ne bi prosto mogao svako sebi to da priušti, ako nas to može svako sebi da priušti. Mislim, to je razvojni put i naše će vina napolju biti skupi. I imaju skupi. Vi ćete vidjeti sad, ima jedna priča oko Open Balkana, otvornog Balkana, koja će se dešavati u prvoj nedelji septembra meseca u Beogradu. Gde će biti svi vinarije Srbije, Severne Makedonije, Albanije, bit će još plus iz nekih zemalja. Ljudi moji, to će biti jedan ozbiljna festival vina i u stvari tu ćemo da vidimo gde smo mi sad. I prosto je milina. Kad vi vidite, uđite u bilo koji market, bilo gde uđete, da ne pričam koliko je malih vinarija otvoreno. Vi ćete sve veći i veći onaj raf za vina. Ja prvo je krenuo, ne znam, od 2 metra, pa 5 metra, sad to ima 15 metra u ozbiljnim marketima, to nema kraja. To je dobro. Ima sve više srpskih vina koji se nalaze u tim rafovima. Kvalitetnih. I ja mislim da je to u stvari mera u kojoj će se vidjeti za par godina koliko mi napredujemo i koliko uspemo. S ovim posebnom ovom strategijom koju smo usvojili pre 2-3 godine, vezano za razvoj vinogradarstva i vinarstva, to će biti pobjed. Sad naravno, ratar je odmah kažem, daj bre, kakvi vinogradi, daj malo pričaj o žitaricama. Ali, ja kažem neki dan kada sam bio tu na južnim padinama Fruške gore u nekim selima, ja kažem, je li normalno da vi ovde na, nisu to neke velike visine, to je 300 metara, 350, ali da vi ovde dolazite zbog jutra kukuruza, da se vi bavite, pa bavite se južno padina Fruške gore, bavite se ili voćarstvom, ili vinogradarstvom, to je posao. I ima toga sve više i to je dobro. Imamo li mi neku možda, da kažem, organizaciju koja može da utiče na razvoj pojedinih delova poljoprivrede u pojedinim delovima Srbije? Da kažete, na primjer, jedan kraj tu bi uspevalo to u drugom kraju. A vi pričate o reorganizaciji? Da. Pazite, Ustav kaže da svako ima pravo da radi na svojoj privatnoj imovini šta hoće. Ne možete vi nikom da zabranite, ali politika subvencije... Ali stručnjaci koji bi im sugerisali čime da se bavi. Tako je, sve više govorimo o tome. Vama je zapadna Srbija bogom dana za voćarstvo. Šljiva, malina. Može malina da bude i u Sremu, ali šta ćemo sa mrazem, šta ćemo sa vremenskim neprilikama? Može, sve može. A kad nema profita, šta ćemo onda? A bilo je tamo oko Ratkova, u Bačkoj, bilo malinjaka, one sorte polana koliko hoćete. Evo gledam sad na ovo, na vašem ekranu, ja kao da sam sa gradilišta došao. Ovako ovo crno-belo, nisam ni znao da mi ima majica toliko kratko, sad je kvant logor da sam. Ovo, ali to vam je sve od hodanja po njivama i po voćnjacima. Ali, ajde šalu na stranu, naspelo me ovo sad kad sam video. Bitno je da se radi. To je, pa u istočnoj Srbiji ne može tamo da uspeva pšenice, kukuruz ko u Vojvodini. Prosto nije prirodno, nije to tako kraj. Ali sad ste nešto rekli da će se verovatno u Vojvodini proglasiti vanredna situacija zbog suše. U nekim delovima, nemojte preterivati, molim vas, odmah se svi uhvate za to i onda. Mi moramo prvo da sad vidimo koliki su nam prinosi u skladu sa tim da proglašavamo stanje elementarne nepogode na bazi objektivnih činilaca. Mi imamo izveštaj RHMZ-a i da, to je to. Sad ćemo da vidimo kakvi su prinosi i koliko to odstupa u odnosu na prosek ili u odnosu na minimalne prinose koji su se pojavljivali. I za pšenicu su rekli da neće biti, pa ono ispao bolje od petogodišnjeg proseka. Naravno, sad svako tu kaže, pa u mom selu nije bilo to, bilo. Ja sam ministar poljoprivrede Srbije. Ja jesam svakog sela ministar poljoprivrede, ali ne možemo posmatrati pojedinačno stvari. Moramo malo da globalno gledamo. I ima tu mera s kojima će izaći vlada, ja se nadam. Rekli ste da ćete pričati i sa bankama, da se onim poljoprivrednicima koji imaju kredite, vezano za odlaganje plaćanja, zakupa zemljišta, ali vrlo brzo će i nova vlada, novi ministar, i to će biti zadatak za njega da to prvo reši. Mislim, ne želim ja nikom da ostavljam teret. Mi ćemo sve spremiti, ali mislim da će to biti mera nove vlade. Naš izvoz je poslednje godine, što se tiče poljoprivrednih proizvoda, najviše orijentisan kada Ruskoj federaciji. Jedan deo jabuka, šljiva, suvih šljiva. Mislite voću? Da. Pa nije više. Međutim, Velika Britanija tu isto... To sam baš... Ne samo Velika Britanija, nego uopšte skandinavske zemlje, Velika Britanija, taj što ga zovu uslovno,
zapadni svet. To je prosto nevjerovatno koliko izvoz. Mi imamo... Šta najviše izvozimo u Veliku Britaniju? Pa, od voće nesumnjivo maline. Oni su lider. To, tamo, šta Tesco kupuje sve? To je prosto nevjerovatno. Videli ste ove godine koliko je bila cena malina. Imao sam pismo od udruženja malinara. I onda u stvari shvatite kud to sve ide i da nikad dosta. Cena oko Sjerića je bila 600 i 610 dinara i u Požezi, a u Arilju Ivanjici je bila 530-550. I onda je bio drama. Rat. Zašto nije cena ovolika? Zašto je ovolika? Ja kažem, ljudi, sjećate se kad smo pregovarali pre 3-4 godine, pričali smo o evro za kilogram. Sad pričamo o skoro 5 evra, 4,5, 5 evra. Ajde, reku, nećemo da pričamo taj takav način. Ima tu i objektivnih okolnosti, a ima i subjektivnih. Znate kako? Ivanjički, Ariljski kraj, mnoštvo hladnjača, velika konkurencija i onda to uvek tako ide, ali polako to su bile akontne cene i završit će to sve manje više u plus 10, 20 dinara, 30. I ne treba ljudi da se brinu, ali malinarstvo je definitivno u zapadnoj Srbiji par excellence. Recimo što se tiče ostalih vrsta voća, breskve, kajsije. S breskvama ove godine nismo dobro prošli. Sa cenama i sa tržište. Nama je Rusija bila ozbiljno tržište i tu je bio ozbiljan problem, pre svega zbog transporta, velikih cene, logistike. Ta mama, kontejner koji je koštao, ne znam, 4000, on košta sad 10.000 evra za transport. To ne može izdrži ni jedna voćarska kultura. Plus na sve to produženo vreme putovanja robe zbog sukoba u Ukrajini i tako dalje i tako dalje. Kajsija je bila dobra ove godine, imala dobru cenu. Sad, šljiva. Šljiva će dobro da rodi. Evo, baš sam jutro čitao mog... Što bi mnogi rekli, Bogu hvala. Bogu hvala, bit će rakija. Da, da, da. Čitao sam mog klasića iz vojske. To je profesor Glišić sa Agronomskog fakulteta iz Čačka. To je jedan najpriznatijih stručnjaka u Srbiji o šljivi. A spali smo krevet do kreveta u vojsci. I čitam jutro s njega. Kaže, neke stare sorte se ponovo vraćaju zato što imaju dosta šećera u sebi i onda bolja rakija bude, ali u ovom trenutku je cena oko 40 dinara, ali to vam ide sa dobrim rodom. Ja vidim šljive, otrembesile se sve grane, majko moja popucaće. Ali prošle godine je bila dobra cena, ali nije bilo toliko roda. Tako da uvek je tu, kad bude dobar rod, onda nešto niža cena bude, ali to mi je stvar ponude i potraže, kao i sve. Određuje ministar cene bilo čega. E, to se mnogi ne znaju. Svi pitaju da li to ministar određuje, koliko se tu ministar pita. Kući se ja dogovorim koliko je cena i to. Da, da. A dajte, ljudi, ovo vreme tržišne ekonomije. Pa jesu 5. oktobra hteli tržišnu privredu. Je li bila pre toga centralno-planska privreda, pa država se određivala? Pa nije valjalo, pa bili izbori, pa bili demonstracije, pa bilo ulica, pa cirkus. I ja kad to kažem, pošto često sam po selima i pričam, tu bude 20-30-40 seljaka bude u jednom domaćinstvu, pa pričamo, ja kažem, pa jeste vi bili na tim protestima ili ja? Jeste vi hteli tržište ili ja? Ili smo mi to sve zajedno? I onda, znate kako, mi bi kad je dobra cena, onda nam je tržište super. A kad je loša cena, vataj državu i ona da kompenzuje sve troško. Pa ja kažem, onda što onda obućar ne dođe? Pa ne traži kad mu ne ide prodaja ili popravka cipela. Pratio sam... Ali to vam je politika, to je Europska unija nametnula. To je zadnje 3-40 godine politika, agrarna politika Europske unije nametnula sa ogromnim količinama subvencije. Vi u drugim delovima sveta nemate subvencije. Ne postoje. A pitajte ministarku poljoprivrede Albanije da li ima subvencije. Sad neko će reći šta si ti prodiš sa Albanije? A u povrtarstvu možemo bez problema da se... Ali mi smo imali tu i subvencije za traktore i zaista smo imali mnogo subvencija. To neće niko reći. Ja neki dan sam se šokirao kada su ovi prodavci traktora izašli sa ciframa koliko su prodali. Ja kažem, vidio ovi lepo, rekao da... I oni neku lepu reč kažu koliko su prodali traktora u zadnjih nekoliko godina. A sve zbog subvencije koje je dala država iz srpskog budžeta i iz IPARD-a, to je zajednički budžet i Srbije i Europske unije. I preko projekta takozvane Svetske banke, to su srpske pare. To što je Svetska banka dala kredit, ne daje Svetska banka novac, nego to su srpske pare. To plaćaju, naši obveznici otplaćaju taj kredit, nije to palo s drveta. Mi smo davali ljudi subvencije i 50% i 65%, pa smo imali ovu zadnju turu
kroz taj projekat zajednički sa Svetskom bankom, takozvani 50-40-10, koji je išao i za voćare i za stočare. Pola para dobiješ, 40% ti je kredit, a 10% sobstveno učešće. Znači, šta je to? To je ozbiljna stvar. I onda sam gledao strukturu i tamo gde se najviše bune, tamo najviše traktora su dobili. Pa ja kažem, to je... Ima jedna priča oko Zlatiborskog okruga, pošto to je bio taj konkurs za voćarstvo i tad je mnogo prirodno proizvođači iz Zlatiborskog okruga, tamo ima dosta maline, dosta su platežno i sposobni i moguće da sebi da obezbede. Skoro pola traktora otišlo tamo. I onda kad počne da mi, neko da mi priča iz opozicije, kaže, mi nikad ništa nismo dobili, ja kažem, volite cifre. Znaš kaj nije niko dobio? Ajde, molim vas, čutite malo. Ipak se pokazuje ono što je na terenu. Pa sve je teren. Naravno. I otiđite med ljude. Zato sam teo i da vas pitam, s obzirom da sam pratio vaš rad i često ste na terenu, veliki broj mlađih koji se vraćaju na selo, više se okreće stočarstvu nego ratarstvu. Pa prirodno. Ljudi moji... Gde je stočarstvo u Srbiji u ovom trenutku? Mi imamo ozbiljan problem, uopšte u stočarstvu dešava se na čitavom prostoru Evrope, pa tako i u Srbiji. To je težak posao. Najteži deo poljoprivrede je stočarstvo. Naročito u okviru stočarstva, mlečno govedarstvo. I tovno govedarstvo. Sa svinjama i pilićima ne kažem da je lako, ali je znatno lakše. Lakše se i prekine proizvodnja i ponovo uspostavi proizvodnja. Dok kod mlečnog govedarstva, jednom kad je prekinete, verovatno nećete nikad ni započeti. Tu imamo nekoliko stvari koje su ključne. Prva stvar. Teško je. A mislim, težak posao i uvek ljudi hoće da idu u fabriku. Mnogo je fabrika sad i svi hoće da radi pre u fabrici nego da se bavi ujutru i uveče mužom i sa 100 čudesa i ne može svako sebi da priušti da ima i robota za mužu i ova savremena mehaničko-elektronska sredstva gde možete samo dođete i gledate. Klasično mlečno govedarstvo podrazumeva angažovanje ljudi. To je teško. Težak posao. S druge strane, evo imamo već 2 godine ozbiljnu sušu i problem sa hranom. I sa skupom hranom. Hrana kad je skup, kad skoče cene žitarica, ratarima je super. Ali kad to preslikate na stočarstvo, onda nastaju ozbiljni problemi. Jer hrana je skup. I onda je sve samim tim u lancu je poskupljio. Još ako ne raste cena mleka, kao što raste cena hraniva, dolazi, spušta se ta margina i onda nema biznisa. Sad je, na primjer, dobra cena goveđeg mesa. Živa vaga. Odlično. 3 evra. Nikad nije bilo tako. Ali u mlečnom govedarstvu mi imamo u ovom trenutku dovoljno za srpske prilike. Samo Srbija i Bosna i Hercegovina proizvode dovoljno mleka za sebe. Nijedna zemlja oko nas, uključujući i Rumuniju i Bugarsku, nemaju mleka dovoljno za sebe. I tu je sad zadatak za novo ministarstvo poljoprivrede. Da napravimo jedan kopernikanski obrt da pokušamo da napravimo. Da pokušamo još više da proizvodimo, još više mladih ljudi da uključimo i da osvojimo ta tržišta. Da srpske mlekare proizvode mleko i za njih. Ne samo za sebe. Ali tu nam je, kažem, tu je taj, sa koronom, to je sve počelo sa koronom, pa se prošla godina sa sušom nastavila i tu se pojavio ozbiljan problem. I mi se trudimo sa politikom subvencije da očuvamo ovo što imamo, ali mislim da će nova vlada imati jedan ozbiljan zadatak i postoji prostor da se napravi taj, opet kažem, kopernikanski obrt i da mi budemo lideri u svemu ovome. Ja znam da će sad moji mačvani reći, da, sad pričaš to, što niste to uradio. Ali ljudi, nemojte zaboraviti, mi zadnje 3 godine ne funkcionišemo kao društvo u normalnim okolnostima. Prvo smo imali koronu i zbog toga nije mogla da se trguje. Onda sad, ovi sukobi u Ukrajini, logistički je sve popucao. Da ne pričamo o cenama hrane i sve u ostalo. Tako da, teško je i pomoći državi, nije to ništa sporno. I razgovaramo i sa svim ovima koji, da tako kažem, iskazuju nezadovoljstvo. Nema s kim nismo pričali. Mislim, ne persiram sebi, nego ljudi iz mog ministarstva i ja. I kad ne možemo da se dogovorimo, opet razgovaram. I ja mislim da je to jako važno. Znate kako? Uvek će biti nezadovoljnih, ali ja moram jednu stvar da kažem. Država ne određuje cenu. Ničeg. Država može da pomogne da se prevaziđu neprilike koje nas
u poljoprivredi snalaze s vremena na vreme. Ali to da ja komandujem ko će da koliko plati šta ili... Imamo i drugu situaciju. Evo, pitajte sad klaničare za svinje. Sad oni, da tako kažem, ciče i vrište zbog visokih cena tovljenika. Za njih previsoki, ali za proizvođača neću reći, pa dobro, to je to. Baš sam juče pričao, u stvari komunicirao telefonom, dopisivao se sa jednim proizvođačem svinja, tamo sa Bogatićkog prostora, jer Bogatić je najveći, tamo je najveća proizvodnja, to više nije Srem. On kaže, svinjski Srem, ne, sad je Mačva. Mačva šije u proizvodnje svinja i tekako. Pitaju ministra, hoće biti za 15-20 dana ovakva cena, hoće ostati tovljenika? Ja mislim da da. Mislim da da, jer su takve prilike. I kod nas i u svetu da to liči. Cena je sad 260-270 dinara kilogram žive vage. Neki dan me zvao i onaj Holo iz Doroslova. Kažem, onaj Holo, to je jedan od najvećih proizvođača u Srbiji. Ja kad sam čuo od njega da je on zadovoljan sa cenom i da dobro zarađuje, ja kažem, sad su i vuci, siti i ovce na broju. Onda ste posegli cilj. Ma ne, ali ja kažem, ako ti mene, ja pitam šta si me zvao? Da ti nešto treba? Ne, kaže, zvao sam da ti kažem da je cena dobra. Ja se prekrstio i gledam oko sebe, ovo ćemo da padnemo negdje. Ali dobro, ja sad malo karikiram. Ministre, evo kako prođe avgust mjesec. Ali nije sve sjajno. Suncokret me brine. A sa koji su to problemi? Ili upravo to suncokret? Suncokret da će biti dosta. I više nego ikad. 40% će ga biti više nego ikad. Brine me ta cena koja je tako naglo pala kao posljedica svih tih dešavanja u Ukrajini. Naravno, svi će reći, me to ne interesuje. Ja hoću svoje pare. Ali ja mislim da se i dalje dobro zaradi na suncokretu ove godine. Će se dobro zaraditi. I bit će ga dosta. Pratit ćemo situaciju kompletno. Ono što sam želao da vas pitam, s obzirom da evo čim prođe avgust, odmah se priprema jesenja setva. Tako je. S obzirom da će biti problema i sa đubrivom i sa svima... Neće biti problema. Neće? Neće. Možemo garantovati. Ja, evo, mogu svoju glavu na panj da stavim da problema sa đubrivom, sa dostupnostu đubriva neće biti. O ceni... A sa cenom? Znate kako. Srbija nema svoj gas. Đubrivo zavisi od gasa. Prosto ko pasu. Najveći broj đubriva, najveći, kako bih rekao, najveći broj proizvoda zavisi od gasa. 80-90% u strukturi đubriva je gas u ceni. Po Evropi ne radi ni jedna fabrika za proizvodnju đubriva. Možda Jara radi, ostali ne radi. Ali mi smo se snašli i obezbedili đubriva dovoljno. I iz Irana i iz Rusije. Mali, sad imamo problem oko transporta od Konstance. Eno, u Konstance sve čeka. Ali ja cenim. Dunav će biti okej u septembru i to će biti u redu. Sad se vuče mnogo uglja, pa onda nema ni barži i tako dalje, da vas ne zamara. Ali, pazite, to đubrivo koje se kupi i u Iranu i u Rusiji, najčešće, kako bih rekao, nije upakovano, nego je u rasutom stanju. I on mora da se spakuje ovdje, mora da se dopremi. Ti logistički troškovi su poskupili. Ali mislim, ovako kako... Ali nemojte me držati za reč. Mislim da će biti jeftinije nego prošle godine. Prošle godine, stvari, ove godine u proleći kako je bilo, ali to sad zavisi od gomile stvari. Mi nađemo jeftino đubrivo, a onda poskupi logistika. I tako dalje, i tako dalje. Ali da će ga, bit će đubriva, bit će semena dovoljno, bez sumnje. Gorivo ćemo imati, nadam se. Ovo brine me krajem decembra šta će da se dešava oko čitave priče i tih paketa sankcija koje je Europska unija uvela prema Rusiji oko nafte, taj moratorium je, ja mislim, ono 6 mjeseci do početka decembra, ali vidjet ćemo kako će to da ide, ali za poljoprivredu i poljoprivrednike goriva će biti dovoljno. Hoće li biti semenskog kukuruza dovoljno? S obzirom da smo poznati u svetu kao jedna od rijetkih država koja ima organsko seme i koja ima vrlo kvalitetno seme, bar što se tiče kukuruza i pšenice. Mi izvozimo 88 zemalja, izvozimo našu semensku robu, semenski kukuruz. Ne, neće tu biti nikak problema. Samo što, evo sad, neki dan sam se smeo, pričam baš s poljoprivrednicima, bilo je i sa nekoliko delova Vojvodine, kaže, Dekalb nije dobro, neće dobro roditi, ali Pionirovo seme će biti, je dobro i dobro će da rodi. Ja kažem, pa čekaj, si mene pitao koje ćeš seme da seješ? Nisi meni, sam pitaš kad dođe kraj. Pitaj me, država hoće da pomogne i da promoviše, onda kažu, vi promovišete ovu semensku kuću. Ma ne promovišem ja semensku kuću, nek ti kažem, zbog klimatskih prilika, odnosno neprilika, šta može da donese, koje je otpornije, koje nije.
Alati kako? I poljoprivreda vam je biznes. I poljoprivreda vam je preduzetništvo. Veliki biznes. A ne, ali preduzetništvo svako odlučuje samo sebi šta će da radi samim tim i snosi rizike koji idu u poslovanju. Ne može država da snosi sve rizike za svako. Ja nisam tu državu sreo na planeti. Jeste vi sreli? Naravno da ne, ali ono što možemo da kažemo da je u poslednjih nekoliko godina... Rusa će skoče na mene zbog ovoga. Ne. Da će biti. Poljoprivreda je u fokusu. Što bi rekao, ja moj drug biće na maka saka. I ono što je zaista jako bitno da pričamo o tome i kažu da nam je sad eto i to i na kraju krajeva i budućnost, kako god da se okrenemo od hrane nam sve zavisi. Ali nismo se dotakli, još imamo još malo vremena do kraja, nismo se još dotakli odvodnjavanja. Kakva je tu situacija? Ja bih prije pričao odvodnjavanje. Nije sporno ništa. Tu će biti nekih naknada, ali tako zbog toga vas pitam. Svake godine ima, pa ljudi, to je normalno. Ako hoćeš da ti, kad pade, evo šta je tu tema, kad ima puno kiše, onda daj kopaj kanale, daj sve samo da se odvodni, odnosno da se skloni voda, a kad je nema, daj vodu, daj da navodnjavamo. Država u ovom trenutku sprovodi 34 velika projekta tih glavnih sistema za navodnjavanje na prostoru što Srbije, što Vojvodine, što centralne Srbije. I to je u stvari budućnost, to se pokazalo sad. Tamo gde ima navodnjavanje, gde ima vode, vi nemate problem s kukuruzom, tu će biti 10, 11 tona po hektaru. Njemu tako sve jedno. I zato moramo da uradimo što više sistema za navodnjavanje. Ja se sećam kad sam postao ministar, sad tema navodnjavanja nije ni bilo, niko nije, ne, nije bio tema, nije ni bilo i para. Bio neki projekat Abu Dhabi, 100 miliona dolara, nikoga nije pipno 3 godine. Niko nije potrošio 1 evro za to. To smo stavili sve u funkciju i potrošili smo sad sve novce, odnosno pod ovi projekti što su ugovoreni, to je to. Sad pregovaramo o novoj priči. Ako bude sve kako treba. Čekamo potvrdu iz Zelenog klimatskog fonda da ćemo dobiti 40 miliona evra za projektovanje sistema za navodnjavanje. To kad pretvorite u realizaciju projekata, to je skoro pola milijarde evra novih sistema za navodnjavanje. Znate vi šta je to za Srbiju? Pazite, je li pitao neko od 85. do 2015. za sisteme za navodnjavanje? Niko ih nije pipao. Već kad smo kod toga da vas pitam, evo ja ne znam da li vas je neko skoro pitao, šta je sa ribarstvom u Srbiji? Ojoj, vi ste krenuli sad od Silvane do Nirvane. Pa idemo, ministre. Znate kako? S obzirom da... Što se tiče ribarstva... Klasično ribarstvo, ono što mi znamo po onim velikim akumulacijama, onim jezerima, to sve manje je prisutno i vidim da su neki, to je njihovo pravo, veliki su i pametni i imaju dosta zemlje i sušuju i stare ribnjake, pa onda, mislim, njihova je privatna svojina, ne može im to niko ni zabraniti. Pa pretvaraju sve u poljoprivredno zemljište, ali budućnost je u tim takozvanim ribarskim farmama. To je, koristeći savremene tehnologije, to su vam ko plantaže, to je u stvari veliki bazeni koji se lako montiraju, ko ovi bazeni što se deca kupaju. To vas pitam zbog toga što je veliki uvoz ribe iz Ukrajine i tog dela dolazku, međutim, nestašice, bar u ribarnicama ovde, što bi bila šansa našima da... To pričamo o rečnim ribama. Rečnim ribama. Ali neverovatno koliko je krenuo uvoz, na primjer, morske ribe iz Albanije. Neverovatno. A oni imaju tako dobro ribu. To je prosto neverovatno i to je jedna prednost otvorenog Balkana. Ne možemo mi svi sve da radimo. Ali da treba podstaći razvoj tog savremenog načina ribarstva, svakako da. I mi završavamo poglavlje koje se tiče ribarstva sa Evropskom unijom i odatle će biti novog novca i mislim da tu trebamo tražimo svoju šansu. Ministre, evo, pri kraju smo vašeg mandata. Koji je emisija isto? Evo, isto koji je emisija, ostalo još 2 minute do kraja. Pa i ovo je 2-3 minuta. Evo, i kroz ovu vašu priču ostavljate mnogo zadataka, da li sebi ili vašem nasledniku, to ćemo da vidimo kad bude nova vlada. Kako god bude, mora da radi. Da. Nemamo on izbora. Mi smo nekad pričali... I da bude u kontaktu sa narodom, kao što ste vi bili do sada. Ljudi moji, mi smo nekad pričali, magična cifra nam je bilo 2-3 milijarde dolara izvoz hrane. Mi smo prošle godine imali 5 milijardi dolara. A to je bilo pre 4-5 godina smo o tome maštali. Aj sad nek ovi što dođu novi, imaju novu energiju, nek probaju da ohvate 7.
a ja mislim da imamo prostore za 10 milijardi evra hrane. I ne treba da nam u GDP-u bude velik procenat poljoprivrede, nego velik procenat prehrambene industrije. To treba da polako pomeramo i pomera se to. Živjeli smo za par godina neke stare gigante koje su svi zaboravili, poput Budimke, poput Sremšida, poput Mitros. Ako Bog da, i u Merošini ćemo da završimo kako valja oko prerade višnje. Sad ćemo u Leskovcu. Dala država novac da se napravi fabrika za preradu paradajza. Jedno po jedno, polako, da sređujemo kuću, ali mi nismo imali ni traktore pre par godina. Nije bilo subvencije. To se više niko i ne sjeća. Kakve crne subvencije za traktore pre 7-80 godina? Bilo samo ovo što 20 po hektaru bilo. I ništa više nije bilo. A sad, nema ko nije zanovio svoju mehanizaciju. Ko se i ole ozbiljnije bave poljoprivredom. Onaj ko neće, vi ne možete njemu ništa. Ali ono što je važno, po centralnoj Srbiji je mnogo mehanizacije zanovljeno. Oni nisu imali ni prilike da priđu budžetu. U toku vašeg mandata smo samo mogli da konstatujemo da ste bili izjednačeni u odnosu prema Vojvodini i prema centralnoj Srbiji i južnoj Srbiji i da zaista svi oni koji su vam se obratno vratili... Sad ovi moji Vojvodine viču na mene. Kaže, bio si ministar, nisi dovoljno dao za Vojvodinu, sve si dao u zapadnu, istočnu Srbiju. A onda kad odem tamo, onda kažu da sam Švaba. Ja kažem, što sam ja sad Švaba? Pa kaže, tamo si preko Dunava i Save, ti si odatle, sve si dao njima. Ja kažem, ajde da govorite više kome smo dali, kome nismo dali. Da, ali vi uvek kažete, ja to sve imam lepo crno na belo, svima jednako. Ja imam samo, ja pokažem te. Narodski rečeno, bit će hleba. Mora da se uloži dosta još u istok Srbije i u jug Srbije u poljoprivredu. Baš zbog stočarstva. Da zaključimo, znači ne moramo da brinemo tokom zime, imamo dovoljno... Hrane dovoljno imamo i za sebe, i za naše komšije, i naše komšije ne treba da brinu. Dok je Srbije ovakve jake sa hranom i bit će dovoljno i za njih, ja sam to neki dan rekao da sam bio na sastanku u Tirani. Počnemo li tako s vremena vreme, malo se izgube sa pričama oko zabrana, izvoza, uvoza. Neka, ajde, čutite, bit će dovoljno. Za sve nas. Poštovani gledalci, a vama poruka, znači cene ne zavise od Branislava Nedimovića, već od berze. Ni od države, jeste, berza je isključivo. Ministre, hvala vam i želim vam puno uspeha u daljem radu. Hvala vama i vidimo se nastavak vaše emisije. Znam da ćete danas dugo da radite. I nadamo se svi kiši danas. Nadamo se kiši, da. Danas i narednih dana, bar malo dana. Tako vidim, ali... Gledao sam ja i neki dan najavljivali kišu, pa je nije bilo. Koga su zmije ujedale i gušta da se boji. Biće do kraja nedelje. Hvala vam puno.